Vaše bijenale traje već 10 godina i od uvek je bilo na oruk, na ono što smo mi svi navikli. Nekako bi trebalo prepoznati to. Moje neko dosadašnje iskustvo me je uputilo na raznolika očekivanja. U svakom slučaju, moram da priznam da ovde sam naišla na sve. Na savremen pristup u saradnji sa novim tehnologijama, na vrlo tradicionalni pristup. Takođe je veoma zanimljivo da mladi autori, čak i neki koji su verovatno još uvek studenti, reklo bi se, po načinu izvođenja, biraju veoma klasične tehnike koje iziskuju veliku veštinu i znanje bez upliva novih tehnologija koje donekle mogu da olakšaju izvođenje. Međutim, moment kada se pređe na to više medijsko pristupanje mediju grafike, čini mi se da tu nastaju neke druge vrednosti. Takođe, postoje autori širom sveta koji konstantno se opredeljuju čiji je lični rukopis vezan za digitalne tehnologije, a samim tim oni nisu izgubili na kvaliteti i na vrednosti tog grafičkog lista i otiska. Mislim da je pogrešno mišljenje da vrsta savremenosti i pristupi koje nove razvoj omogućava mogu da osiromaše neku umetnost. Ja verujem da zaista treba umetnicima dozvoliti da imaju najveći i najširi spektar mogućnosti da svoje ideje realizuju, te se ovde, kako dolaze grafike, apsolutno iz svih krajeva sveta, to i osjeća. Jer različiti su nivoi financijskih mogućnosti autora, što je takođe osetno, kvalitet papira, kvalitet boje, mogućnost izrade formata takođe je impresivan kod izvesnih autora. Međutim, grafika malog formata uvek je aktualna, ona gubi na značaju. Ono što nju karakteriše je mogućnost da poveže autore u najudaljenijim delovima sveta. Ona se najlakše šalje, često može da prođe i ispod radara carine i da nekako pomogne, barem finansijski, umetnicima koji uglavnom rade na sopstveni pogon, da pošalju svoj rad i da dođu do izražaja i da se povežu, jer u ostalom grafika je jedan kolektivni medij. Vaše bijenale traje već 10 godina i od uvek je bilo na oruk, na ono što smo mi svi navikli. Nekako bi trebalo prepoznati to što više, jer ti centri zapravo omogućavaju da se ljudi povežu i upravo da se svaki grad postane jedno kulturno stecište, jedna košnica za najrazličitijih poetika i najrazličitijih nacija, barem u kontekstu izlagačkih mogućnosti galerija koje su u našem i vašem okruženju.